Na član 16. amandman je podneo narodni poslanik Milorad Mirčić.Da li neko želi reč? (Ne.)Na član 19. amandman je podneo narodni poslanik Marijan Rističević.Da li neko želi reč? (Ne.)Pošto smo završili pretres o svim amandmanima, zaključujem pretres Predloga zakona u pojedinostima.Pošto smo obavili pretres Predloga zakona u načelu i pojedinostima, Narodna skupština će u danu za glasanje odlučivati o Predlogu zakona u načelu, pojedinostima i celini.Prelazimo na 10. tačku dnevnog reda.Primili ste amandmane koje su na Predlog zakona o izmenama i dopuni Zakona o centralnoj evidenciji stvarnih vlasnika podneli narodni poslanici.Primili ste izveštaj Odbora za ustavna pitanja i zakonodavstvo i Odbora za privredu, regionalni razvoj, trgovinu, turizam i energetiku, kao i mišljenje Vlade o podnetim amandmanima.Pošto je Narodna skupština obavila načelni pretres, saglasno članu 157. stav 3. Poslovnika Narodne skupštine, otvaram pretres Predloga zakona u pojedinostima.Na član 2. amandman je podnela narodni poslanik Vjerica Radeta.Da li neko želi reč? Izvolite. Ovde smo takođe podneli amandman koji je sličan onom koji ste malopre usvojili. Mogao i ovaj da bude, ali dobro, nema veze, to je vaš izbor, nego nešto drugo je ovde u pitanju. Ovo je jedan od zakona koji nikoga ne obavezuje zato što se nikome ništa neće desiti ako ga ne poštuje. Evo, najjednostavnije da svi koji nas eventualno gledaju to razumeju. Poreska uprava, recimo, i Uprava za sprečavanje pranja novca, oni proveravaju da li je registrovani subjekat izvršio evidentiranje podataka u centralnom registru. I prvo, kako će oni to proveriti? Drugo, evo, provere i kako će utvrditi da li je registrovani subjekat izvršio evidentiranje tih podataka? Kako oni imaju te podatke koji treba da budu u centralnom registru? Odakle oni uzimaju te podatke? Ko im daje te podatke? Toga u ovom zakonu nema, u ovom predlogu, ni u ovom osnovnom zakonu, jer su ovo izmene. Kao što nema nikakvih sankcija ako oni ustanove da zaista neki subjekat nije izvršio, registrovani nije izvršio evidentiranje podataka u centralnom registru stvarnih vlasnika, ništa mu se neće desiti. I ovo je zaista trošenje vremena i ovde nas narodnih poslanika i vas u Vladi i nekoga ko je dobio zadatak da ovo ili napiše ili prevede, kako god. Dakle, nije sve što dobijete iz Evropske unije od neke koristi. Najviše toga nije i pogotovo ne ni kada su u pitanju propisi. Dakle, ovo je jedan od zakona koji apsolutno niko ne može da poštuje, jer niko ne može snositi nikakve posledice ako ga ne poštuje. Na član 3. amandman je podneo narodni poslanik Marijan Rističević. Da li neko želi reč? Izvolite. Dame i gospodo narodni poslanici, evidencija stvarnih vlasnika. Zamislite televiziju N1. Fiktivno registrovana u Luksemburgu, program navodno čas emituje iz Slovenije, ovde kaže da ga reemituje, nema emitovanja, kad nema emitovanja nema ni reemitovanja, ali N1 televizija nema PIB, nije registrovan u APR-u, nije registrovana u registru elektronskih medija, ona je fantom, fantomska televizija, koja želi da kao strana televizija učestvuje u izbornoj kampanji. Sami znate koliko su Amerikanci osetljivi kada im se internetom neko umeša, vrši se istraga da li su Rusi internetom nešto uticali na izbornu kampanju u Rusiji itd. Mi smo pustili 20-30 lažnih prekograničnih kanala da emituju sportske programe, zabavne programe, a i političke programe koji su često upereni ne samo protiv vlasti, već i protiv države Srbije. Takva televizija nije registrovana ovde, iako je biznis preko SBB-a, koji je vlasnik te televizije, njihov biznis je ovde. Ovde ostvaruju prihode, porezne plaćaju, kažu, oni su luksemburška televizija. A u Luksemburgu porezne plaćaju, jer tamo program ne emituju.
Dakle, to je jedan fantom koji izbegava dve vrste poreza, i one u Luksemburgu i ove ovde, i moje mišljenje treba naplatiti i jedne i druge. Ali ne znam da li će ova evidencija stvarnih vlasnika obuhvatiti njih, tako bi konačno doznali zašto N1 televizija koristi PIB drugog pravnog lica. Oni koriste PIB Adria News DOO, koja je domaća firma, a ovi si navodno strana prekogranična televizija, i sad ja pitam kako jedno strano pravno lice može da koristi PIB domaćeg pravnog lica. To je gotovo neverovatno. Ja mislim da je vreme da se tamo izvrši jedna temeljna poreska i finansijska istraga. Hvala. Zahvaljujem. Na član 3. amandman je podnela narodni poslanik Nataša Jovanović. Da li neko želi reč? Izvolite. Ovde je ključno pitanje, gospodine ministre, iako direktno to ne reguliše ovaj zakon, ali je svakako vezan sa zakonom o imovini, da se reguliše pitanje stvarnih vlasnika državne imovine. Vi ste rok koji ste odredili pre 3 godine, koji traje do 31. decembra ove godine, dakle još 11 dana, produžili do 2020. godine. Zašto? Zato što niste uspeli da popišete svu državnu imovinu. Preko 700 javnih preduzeća, preduzeća čiji su osnivači lokalne samouprave, gradovi i opštine, kao i Republička direkcija za imovinu, nisu izvršili popis od gotovo 5 miliona jedinica u Srbiji. I onda se postavlja pitanje koliki je godišnji gubitak, da ga znaju građani države Srbije, od toga. Najmanje od 500 do 600 miliona evra. 600 miliona evra od carina, 600 miliona evra od nepopisane i neiskorišćene imovine. Kakva je kazna, kakva je sankcija za poljoprivredne zemljište, za stambene jedinice, za poslovni prostor? Nikakva. Kako je moguće da za 3 godine pogledate, evo pođite od velikih gradova, šta su uradili veliki gradovi? Evo, ja sam iz Kragujevca, dođite u upravu za imovinu grada Kragujevca. Ja vam odgovorno tvrdim da unazad 7-8 godina niko ozbiljno nije pristupio tom poslu, odnosno posao je počeo da radi tadašnji načelnik uprave za imovinu, koji je umeđu vremenu otišao u advokate jer ga je oterao Radomir Nikolić, da se ozbiljno bavi time šta mi imamo kao grad od zemljišta, šta javna preduzeće, javno stambeno preduzeće, koliko ima stanova, ko koristi te stanove. Pa prvo što smo uradili u opštini Zemun kada smo došli na vlast 96. godine, da smo popisali svu tu imovinu. 750 stanova, nekoliko hiljada parcela gde su izgrađene posle velelepna naselja, gde je kasnije na tom zemljištu izvršena parcelizacija. A ovako godine prolaze, imovina neiskorišćena i neiskorišćena mogućnost ljudi, zahvaljujem, pre svega mladih ljudi koji bi to uzeli nešto da rade. Na član 3. amandman je podneo narodni poslanik Aleksandar Šešelj. Da li neko želi reč? Dame i gospodo, pogledajte u kakvoj smo mi danas situaciji. Ne samo danas, nego i prethodnih nekoliko dana. Dakle, Narodna skupština radi punom parom svaki dan, sijaset zakona potrebnih i nepotrebnih, više onih nepotrebnih. Pogledajte tu promenu koja se desila posle dolaska delegacija Evropskog parlamenta u Srbiju. Dakle, delegacija Evropskog parlamenta, bivši i trenutni evroparlamentarci su najveći autoritet na političkoj sceni u Srbiji i oni određuju otprilike i tempo rada Narodne skupštine i kakvi će da budu zakoni i kada će oni da budu na dnevnom redu, kada će biti izbori, ko može, ko ne može da učestvuje, kako se glasa, kako se broje glasovi, kakvi su mediji, ko treba da bude u kontrolnim telima za regulaciju medija, znači, bukvalno sve. A onim problemima o kojima govorimo prethodne 3 godine ne bavi se apsolutno niko. Kada ste negde podržali neku inicijativu koja je došla od Srpske radikalne stranke, ja jedino znam da je gospodin ministar, tada kao gradonačelnik Beograda, podržao našu inicijativu da novi bulevar na Novom Beogradu ponese ime heroja sa Košara.
I to je jedino što su naprednjaci, gde su naprednjaci izašli u susret. Mi smo i tada skupili više od 30.000 potpisa Beograđana, a sada kad smo skupili više od 100.000 potpisa građana Srbije za novi zakon o izvršnom postupku i obezbeđenju, dakle, vi odbijate da se o tome uopšte razgovara. Meni je jasno da vi izvršitelje podržavate, ali dajte da napravimo jednu sednicu gde će to biti na dnevnom redu i gde ćemo moći da iznesemo naše argumente. Mi smo jedina parlamentarna stranka koja se zalaže za ukidanje javnih izvršitelja, a taj naš predlog je podržalo za manje od 2 meseca više od 100.000 građana Srbije. Pošto smo završili pretres o svim amandmanima, zaključujem pretres predloga zakona u pojedinostima. Pošto smo obavili pretres zakona u načelu i pojedinostima, Narodna skupština će u danu za glasanje odlučivati o predlogu zakona u načelu, pojedinostima i celini. Prelazimo na raspravu 11. tačke dnevnog reda. Primili ste amandmane koje su na predlog zakona o dopunama zakona o prekršajima podneli narodni poslanici. Primili ste izveštaj Odbora za ustavna pitanja i zakonodavstvo i Odbora za pravosuđe, državnu upravu i lokalnu samoupravu, kao i mišljenje Vlade o podnetim amandmanima. Pošto je Narodna skupština obavila načelni pretres, saglasno članu 157 stavu 3. Poslovnika Narodne skupštine, otvaram pretres predloga zakona u pojedinostima. Na član 1. amandman je podnela narodni poslanik Nataša Jovanović. Da li neko želi reč? Ranije je i koliko od kad je ustanovljeno pravo važilo to da nepoznavanje zakona može da vas spasi od, i da vas opravda od eventualne neke odgovornosti. Međutim, sada dolazimo u situaciju da izmenama svih ovih zakona građani Srbije, a pre svega ovog zakona o prekršajima, pa pre toga krivičnog zakonika, građani Srbije ne znaju šta i gde čeka i kako će da postupa u konkretnom nekom slučaju sudija za prekršaje. A sa druge strane, nametnuli ste građanima mafiju u vidu javnih izvršitelja koja nikada i nigde neće pod vašom vlašću, a zato pod radikalskom, hoće da odgovara za sve ono što su radili jadnom narodu. Da li vi mislite da to više neko može da trpi? I danas čovek kad izađe na ulicu, koliko je tih kaznenih odredbi, koliko je tih propisanih nameta za sve i svašta, da ljudi ne znaju, dakle, ko ih proganja više, zbog čega. Ne dođe li u postupku koji se protiv njega vodi, normalno je da će da ima i takve konsekvence, a ako tu kaznu ne plati, a on jada nema odakle ni zbog čega, jednostavno ljudi koji jedva preživljavaju, koji se dovijaju na razne načine, ne štitimo mi kriminalce, daleko od toga, tražimo za njih oštre kazne, ali za običan svet, za narod koji jedva preživljava od ove minimalne zarade koju ste vi propisali, evo sad se hvalite, bit će od januara 30.022 dinara, a minimalna potrošačka korpa 37.000 dinara, pa kad dođe kod sudije za prekršaje, ovaj mu rebne kaznu od najmanje 10.000, pa naviše, molim vas, da li je to normalno? Setite se samo šta ste sve donošenjem zakona o komunalnoj miliciji vi propisali kao prekršaj. Pa zakon o stanovanju, da komšija špijunira drugog, pa da ga prijavljuje, pa da to radi profesionalni upravnik. E, vi tako završavate ovu godinu, a građanima je sve gore. Na član 1. amandman je podneo narodni poslanik Nemanja Šarović. Da li neko želi reč? Ne. Na član 1. amandman je podneo narodni poslanik Aleksandar Šešelj. Da li neko želi reč? Izvolite. Pogledajte promenu u ponašanju predstavnika vladajuće većine i predstavnika režima u Srbiji pre i posle uticaja nevladinih organizacija, dakle negde od leta, i europarlamentaraca, ovih koji su isluženi, koji su prvo došli ovde da drže treninge narodnim poslanicima, pa posle i ovih pravih, sadašnjih, trenutnih, još na snazi, koji su došli da im uruče diktate. Dakle, od apsolutno odbijanja bilo čega što bi dolazilo od bilo koje opozicione stranke, i kada smo mi predlagali i kada smo govorili da ne može da se održava ovako red u Narodnoj skupštini, da trebaju tačke dnevnog reda da se razdvajaju,
da treba da se poštuje Poslovnik, da treba da se poštuje institucija Narodne skupštine. Vi ste na to bili gluvi, ali kada je to rekao Nacionalni konvent, dakle nevladine organizacije, vi ste tome usvojili. Tako ste od ovih izbornih uslova, mi kada smo o tome govorili, vi ste to ignorisali, kada su govorili i predstavnici prozapadne opozicije i nevladin sektor, vi ste od nedam nikom ništa koliko god da se skupi, prešli na daću im sve šta god hoće, evo samo neko kažu daću im sve. Pa tako se postavlja i pitanje i nameće se jedan zaključak, da bi mi u stvari, kad prikupimo više od 100.000 potpisa građana Srbije za manje od 2 meseca, da ne treba da sledimo na institucionalni put i da to predamo na pisarnicu Narodne skupštine i da to predamo Ministarstvu pravde i javnosti obavestimo u Srbiji, već treba da idemo u kancelariju Evropske unije u Beogradu i da njima to pokažemo kako bi od toga nešto na kraju bilo. To je zaključak koji se nameće iz ovog vašeg rada, iz ovog vašeg ponašanja u protekle 3 godine. I kako se onda to razlikuje od režima od 5. oktobra do 2012. godine, to je apsolutno isto, samo ispunjavanje diktata iz inostranstva. Zahvaljujem. Na član 1. amandman je podnela narodni poslanik Vjerica Radeta. Da li neko želi reč? Ovo zaista nije dobro. Vi ste u članu 1. zapravo menjali član 52. zakona o prekršajima, a tu su sadržane, odnosno nabrojane vrste zaštitnih mera. I jedna od vrsta zaštitnih mera kod učinjenog prekršaja je zabrana učestvovanja u postupcima javnih nabavki. Ovo jednostavno nije normalno. Prvo, ovo ste morali da napišete u jednini, pa da se onda kaže u kojem slučaju je to. Da li to znači da će neko ko je napravio saobraćajni udes, da će dobiti zabranu učestvovanja u postupku javnih nabavki? Dakle, po hiljaditi put samo danas i ovih dana kroz ovih koliko smo danas imali 12 predloga zakona, mi vam dokazujemo i pokazujemo da nije dobro što slepo slušate naloge s jedne strane Evropske unije, odnosno tog Nacionalnog konventa za Evropsku uniju koji vas je ovde postrojavao i kojemu su najviši državni funkcioneri morali da polažu račune, a s druge strane nevladine organizacije ovde koje se hvale, onaj Milan Antonijević koji ismeva vladu Republike Srbije, sprda se s vama i onda objašnjava kako mu je bilo lako da u istu prostoriju Fakulteta političkih nauka dovede, kako je napisao, proevropsku vlast i proevropsku opoziciju. I onda naravno oni su ti koji diktiraju, pa zamislite Milan Antonijević koji je sebe negde proglasio ekspertom, samo ne znam na osnovu čega, on je taj koji vam diktira i koji čak učestvuje u nekim vladinim komisijama za izradu propisa, odnosno nacrta određenih zakona. To je što se tiče nas u Srpskoj radikalnoj stranci zaista ponižavajuće za državu pre svega. Zahvaljujem. Na član 2. amandman je podneo narodni poslanik Petar Jojić. Da li neko želi reč? Izvolite. Dame i gospodo narodni poslanici, kada je u pitanju institucija pravosuda, sudije za prekršaje, moram reći da nisu ravnopravni ove sudije sa sudijama ostalih redovnih sudova, a nisu ravnopravne u odnosu na godine starosti i odlazak u penziju. Redovne sudije i sudije za prekršaje odlaze u penziju sa navršenih 65 godina. Međutim, razlika je između njih i sudija u Vrhovnom kasacionom sudu da sudije Vrhovnog kasacionog suda odlaze u penziju sa 67 godina. Ko je to tako napravio razliku, a po Ustavu svi građani Srbije su jednaki pred zakonom? E, to su u stvari žuti uradili da bi u krajnjoj pravosudnoj instanciji u Vrhovnom kasacionom sudu rešavali predmete po svojoj volji i donosili presude po porudžbini. Što se tiče položaja sudija za prekršaje, oni su preuzeli, možete misliti,
i teška krivična dela koja se gone po službenoj dužnosti, a za koje se može izreći kazna i do 12 godina zatvora. A šta je to? Državni revizori, kada izvrše reviziju, umesto da podnesu krivičnu prijavu i taj bi trebao da odgovara za krivično delo, podnose prijavu za prekršaj i sudija za prekršaj je vezan za minimum i za maksimum i izreče takvim ljudima koji bi trebali da idu u zatvor i po 10 i 12 godina izriče im kaznu zatvora od krajnje od 60 dana ili novčanu kaznu od 50 do 100.000 dinara. E tu je razlika. A osim toga moram napomenuti da sudije za prekršaje nisu izjednačene sa ostalim sudijama u pogledu plata. Njihove plate su znatno manje u odnosu na sudije redovne Zahvaljujem, i sudije druge institucije. Hvala. Repliku narodni poslanik Vladimir Orlić. Pitanje pravde za građane, naravno, i pitanje brige za građane, naravno, uvek su u najužem mogućem fokusu vlade Srbije, koju podržava Srpska napredna stranka, naravno i predsednika Republike. Vezano za stvari o kojima pričamo, penzije svakako treba da budu i dodatno veće. One nisu velike, mada jesu osetno veće nego u vreme kada se bivši režim, nažalost, ove zemlje o njoj starao, ali svakako treba da rastu i dalje. I pitanje je šta naši građani mogu da očekuju i kada je reč o penzijama i kada je reč o platama, ali kada je reč o novom poslu, uslovima života, jednom rečju, jeste važno. I zvanično je najavljeno od strane predsednika Republike Aleksandra Vučića da će to pitanje biti razmatrano i na najbolji mogući način saopšteno građanima ove zemlje 28. decembra. Tada će cela Srbija moći da čuje kako glasi strategija razvoja Srbije do 2025. godine u sve prateće detalje koje je čine. I to je za građane ove zemlje veoma važno. Dakle, da znaju i da razumeju šta mogu da očekuju, šta ćemo to da preduzimamo, na koji način da se staramo da pre svega dodatno unapredimo uslove života, što podrazumeva i te veće plate i te veće penzije, u sve ono što smo do sada uspeli da napravimo i da povećamo, na koji način očekujemo da će to rasti i u godinama pred nama, dakle već od naredne 2020. godine, pa sve tamo do negde 2025. koliko bi mogao da obuhvati jedan prvi rok. Naravno, ako se na taj način postupa, mi možemo da kažemo sa velikom sigurnošću, nije tačno kada neko ustane i saopšti, eto, građanima je sve gore, samo zato što bi želeo da neku političku poruku pošalje. Važno je biti realan i važno je ceniti i svaki novoizgrađeni kilometar autoputeva, ali svaki pokazani rezultat, već obezbeđeni rezultat koji se tiče sudbine ljudi, pa videli ste i ovim mladim ljudima, najboljim studentima, primjera radi medicinskog fakulteta, kad država izađe u susret pa pomogne, obezbedi posao, pa onda mladim ljudima koji će biti u prilici da reše svoje stambeno pitanje na pogodan, povoljan način, jer danas Srbija to može da pomogne finansijski sa svoje strane, završavam, ili kroz programe koji će omogućiti da mladi ljudi, primjera radi, obezbede svoj prvi automobil. Dakle, sve ono što čini ono što bismo nazvali ostvarenjem srpskog sna, perspektiva u ovoj zemlji i dobar prostor da se ovde planira i budućnost i porodica i da se sa svima koji jesu narod ove zemlje zajednički gradi. To je, verujem, pravi pristup, odgovoran, ozbiljan i pristup koji je osmeren pre svega ka onima kojima je danas najpotrebnije u oči pogledati, a to su naši mladi. Prvo, predsednik, odnosno ovlašćeni po ovoj tački, pravo na repliku narodni poslanik Aleksandar Šešelj. Pre svega, gospodine Orliću, mi nikad nismo rekli da je Srbija propast i da je sve tako crno i sve ostalo što ste vi izneli, međutim, nije ni istina ono o čemu ste vi govorili. Dakle, vi ste sada prešli sa obećanja na najava dana kada će da bude neko novo obećanje. I vi nama jednostavno niste dali osnova da mi u to poverujemo. Zašto? Zato što ste već mnogo obećanja izneverili, dakle niste ih ispunili. Niste ispunili razne fabrike koje su trebale da dođu u Srbiju, od delova za avione, to je za Boeing, do Mercedesa srpskog, do fabrike čipova, obećavali ste da nećete dirati penzije, pa ste ih posle smanjivali, 3 meseca je samo prošlo od tog vašeg obećanja. Dakle, jednostavno, kako može neko vama danas
u to da poveruje. Vi ste rekli više puta kako sad mi živimo neuporedivo bolje, mi hvalimo se određenim doing business listama, nekim ostalim listama, naravno to nema veze sa realnim životom u Srbiji, budući da cene i plate nisu onakve kakvih vi predstavljate. Ne konkretno vi, ali Vlada Republike Srbije. Vi ste dali opravdanje u smanjivanju penzija time što smo mi bili u velikoj krizi, a niste uzimali tamo gde ste trebali, gde je bilo više osnova, a to je pre svega u finansiranju nevladnih organizacija, smanjivanju birokratije i smanjivanju programa subvencija, to jest regulisanju programa subvencija. Vi ste obećavali pre nego što došli na vas 100 milijardi dolara investicija nakon što vi pobedite. Ništa se to ne razlikuje od obećanja koje je imao DOS pre 5. oktobra. Ni jedno, ni drugo, nažalost, nije ispunjeno. Pravo na repliku, narodni poslanik Petar Jojić. Dame i gospodo, kolega Orlić je ukazao na određene činjenice vezano za situaciju u nekim segmentima našeg društva. Ja kada sam govorio o položaju sudija za prekršaje, želeo sam samo da kažem da tu postoji jedna nepravda između nivoa sudija za prekršaje i redovnih sudova, kasacionog, apelacionog, pa sam zbog toga napomenuo da postoji razlika kada odlaze u penziju, postoji razlika i kad su u stvari u pitanju njihova primanja. A kažem, preuzeli su mnoge krivične prijave i sude gde je ranije bila propisana kazna zatvora iz do 10 godina. Što se tiče efikasnosti pravosuđa, želio bih da kažem da bi mi morali da radimo na tome da imamo efikasnije i pravednije pravosuđe. Pravosuđu treba stvoriti uslove, između ostaloga sudijama i tužiocima se mora povećati plata ako želimo da budu nepristrasni i ako želimo da donose zakonite odluke, a te odluke znači da donose u okviru zakona. Što se tiče neujednačenosti sudske prakse i nadležnih pravosudnih organa, samo bi napomenuo da javni tužioci retko kada podižu optužne akte protiv učinilaca krivičnih dela iz člana 208, a radi se o prevarama gde je predviđena kazna i do 5 godina zatvora, u nekim slučajima i do 8. Javni tužioci ne žele da prevarante gone, pa su građani Srbije prinuđeni da se sami bore u nekom drugom postupku, a uglavnom su na mukama i ne mogu da ostvare svoja prava. Tu je isti slučaj sa zakonikom o krivičnom postupku, koji se ne menja. Oštećeni je izgubio sva prava u odnosu na zakonik o krivičnom postupku koje su doneli žuti. Zahvaljujem, kolega Jović. Prema tome, hvala lepo, završavam. Prema tome, mi moramo promeniti neke odredbe u zakoniku o krivičnom postupku i u krivičnom zakoniku i tražiti od sudija da budu efikasniji i da donose zakonite odluke, a javni tužilac mora preuzimati... Hvala. Po amandmanu reč ima narodni poslanik Vladimir Orlić. Izvolite. Hvala još jednom. Kada je reč o ovom delu izlaganja, koji upućuje na potrebu da uvek vodimo računa o većim primanjima, većim platama, između ostalog, i sudijama i tužiocima, između ostalog. Mi se oko toga uopšte ne sporimo. Mi smo čak i nekoliko puta u ovoj sali stavljali do znanja, pa mi smo ti koji su te stvari već obezbedili. Dakle, da podsjetimo, povećane su plate i sudijama i tužiocima, između ostalih, i to značajno, i to je neka od mera, jedna od mera, koje smo upravo mi kao parlamentarna većina sa svoje strane podržavali, izglasavali, u tim odlukama učestvovali. U ostalom, tu je prisutan ministar, pa sa njim smo prošli rekapitulaciju koliko smo sve povećanja obezbedili i to se ne odnosi naravno samo za ljude koji su neposredno angažovani u pravosuđu. Znate, bilo je povećanja
i za, recimo, primera radi prosvetne radnike, takođe značajnog, za vojsku je bilo povećanje, za policiju je bilo je povećanje za zdravstvene radnike. I malo pre sam govorio, predsednik Republike Aleksandar Vučić lično pokazuje koliko nam je to pitanje važno. Lično šalje poruku mladim ljudima koji su se pokazali kao najbolji studenti medicine ili najbolji đaci u školama koje se bave tom delatnošću. Vi ovde, u ovoj zemlji, imate perspektivu. Danas je država takva da se stara o tome da vama pronađe više budućnosti u ovoj zemlji, da vam obezbedi bolje uslove. To podrazumeva na prvom mestu priliku da dobiju posao. Videli ste, dakle, lično je Aleksandar Vučić stavio iza toga. Zatim, to podrazumeva da taj posao bude u odgovarajućim uslovima. Koliko je danas samo nove opreme obezbeđeno za zdravstvene radnike? Koliko je danas aparature, instrumenata obezbeđeno kakve nekad nismo mogli ni da sanjamo? Pa danas ljudi iz inostranstva, dakle, strani državljani, dolaze u Srbiju zato što mi danas možemo da, pre svega našim građanima, ali i drugima kojima je to potrebno i koji to žele sebi da priušte, obezbedimo tu vrstu usluga kakva je nekad bila nezamisliva u Srbiji, a kakva je i danas teško zamisliva u zemljama okruženja, ali ne samo okruženja, u zemljama Evrope. Takođe, prisetite se koliko smo kliničko-bolničkih centara izgrađivali, izgradili, izgrađujemo i dalje. Dakle, danas to Srbija radi, danas se Srbija za te stvari brine. Danas, između ostalog, zato što to može da finansira. Jer ima sredstava u budžetu da u takve, svakako, oko toga se još jednom jako dobro razumemo, važne stvari, može da ulaže. Srbija je danas drastično drugačija zemlja. Drastično drugačija u odnosu na period kada se još jednom, nažalost, po narodu, kome svi pripadamo, o ovoj državi starao bivši režim. Jer tada nije bilo novca ni za jednu tih stvari. Nije im padalo na pamet da se bave ni traženjem dodatnog posla za zdravstvene radnike ili bilo koje druge radnike. Ne, tad su svi odlazili na ulicu. Tad su se gubila radna mesta, sećate se toga, u stotinama hiljada. U stotinama hiljada zvanična statistika pokazala, institucije izmerila i naše i strane. Ljudi ostajalo bez posla. Na ulici završavali, niko nije brineo ni za njih, ni za njihovu decu. Kakva priča o perspektivi za mlade ljude tada? Podlazili su mladi ljudi, nije se moglo izmeriti koliko, u kom grbaju. A nije bilo ni jednog jedinog razloga, ni jednog jedinog dokaza da se država sa svoje strane o njima i najmanje brine, da im ponudi razlog da ostanu ili da se sutra vrate. A pogledajte šta radimo danas. Baš se staramo o tim razlozima, da mladi ovde mogu da prepoznaju prostor za svoju budućnost. Aleksandar Vučić se lično založio svom snagom, svog autoriteta, reč je o najznačajnijem, najvećem političkom autoritetu u zemlji. Da se o tim stvarima razmišlja, da se radi, da se planira. Uspeli smo da konsolidujemo financije, imamo u državnoj kasi da uložimo. On kaže, dajte prvo da uložimo u te mlade ljude. I šta još? Dajte da vidimo šta ćemo da učinimo za one mlade koji su u nekom trenutku otišli, razočarani lopovlucima, što Đilasovim, što Jeremićevim, što ovih ostalih iz žutog preduzeća, Jel Zelenovića koji, eto, vidite, sud kaže, 5 miliona evra uspeo da proneveri iz gradske kase, ili njegovog večitog mentora Šaneta Petrovića. Dakle, znamo svi šta su ti ljudi radili i koliko su samo mladih tim kabadahijskim ponašanjem oterali odavde. Ali danas se postavljamo drugačije. Kažemo, ajde, nećemo samo tim da se bavimo kako je bilo, nego da vidimo šta mi možemo da učinimo, šta da ponudimo, da ti mladi ljudi razmisle da se u Srbiju vrate. Pa mi smo ovde, opet tu je ministar, raspravljali o, rekao bih, revolucionarnim zakonima koje smo podržali i opet mi izglasali, kojima se pružaju brojne povoljnosti tim mladim ljudima ukoliko se u Srbiju vrate. Da ovde započnu sobstveni biznis, da ovde svoje kompanije zanove ako su ih nekada imali, odnosno osnove koje ih nisu imali nikada, da ovde oni sada zaposle druge mlade ljude, one koji danas završavaju škole, koji su dobri đaci, dobri studenti, da imaju sa kim da rade. Pa recimo sa tim koji su nekada bili u njihovoj koži, otišli tamo gde su mislili da ima više sreće, jer sećate se kako je mračna Srbija bila u vreme bivšeg režima. Ali ajde sada oni sa tim iskustvom koje su izgradili da ovde nastave da to iskustvo primenjuju, pa da ga i na nekoga prenesu. I mi izglasali mere kojima se daju odlični uslovi da takvi ljudi dođu, ovde počnu da stvaraju, ovde svoje biznise formiraju, ovde druge mlade angažuju. Dakle, pokazujemo, brinemo o tome i to radimo najiskrenije. I u tome smo u potpunosti. I kad neko kaže, nemamo razloga da vam verujemo, jer šta je bilo s onim što ste govorili ranije, pa eto šta je bilo.
Jesmo pričali o većim platama? Jesmo. Jesu došle veće plate? Došle su. Jel kažemo danas i nastavit ćemo da radimo na tome da budu još veće? Pa sa tom sigurnošću sa kojom se vidi da smo uspeli da napravimo Đilasovih 329 evra u proseku, da bude 500 u proseku. Mi govorili, bit će 500 evra u proseku, a oni svi uglas govorili, ma neće biti nikada, lažete. I evo šta se dešava. Evo pogledajte datum današnji, gde se nalazimo, decembar mesec, mi kazali, pa bit će krajem ove godine, vidjet ćete kad dođe statistika za decembar. To se ispunilo, to se realizovalo. I kao što su govorili onda, sve misleći, jer su polazili od sebe, neće to biti nikada, bit će to samo obećanje, bit će to neispunjeno obećanje. Pa su rekli, bili su toliko samouvereni, sećate se toga, e, slušaj Vučiću, toliko ti ne verujemo ni jednu jedinu reč, da ti sad mi obećavamo, ako ikada bude u Srbiji prosek 500 evra plata, evo, svi ćemo mi da glasamo za tebe. E, šta se sad dešava? Sad ih podsjećamo. Sad ih pitamo, jel se sećate šta ste rekli? Mislite da smo zaboravili? Nismo zaboravili. A postarat ćemo se da ne zaboravite ni vi. Nego sad, ajde lepo, ako ste od reči, uzmite pa svi glasajte za onoga koji je pokazao da je 100 puta bolje od vas. Pozovite, ako je vam još neki simpatizer, nekim slučajem, nekom greškom ostao, da i on glasa za Vučića koji pokazuje da je 100 puta bolji, sposobniji, a 1.000.000 puta pošteniji od vas. Da li će da budu od reči, ne znam, ali ćemo da ih podsjećamo. I pričat ćemo. I pričat ćemo o tome koliko je velika razlika. Ali ne kažemo to da bi se sad nešto hvalili. Ne, samo vam kažemo, to je dokaz da naravno da može da se veruje. I kad kažemo, bit će još, vidi se na osnovu čega to kažem. Ako nastavimo da se pre svega domaćinski odnosimo prema svojoj kući i da unapređujemo svoju ekonomiju, to znači da će nam državna kasa biti u najmanje ovako dobrom stanju kako je danas, a cilj je da bude uvek i u nešto boljem svaki naredni dan, svaki naredni mesec. Da godine i ne poredimo više jednu sa drugom, nego da se takmičimo sami sa sobom od danas do sutra. Pa će onda moći da se finansira sve to o čemu pričamo. A o čemu pričamo? Čuće građani Srbije 28. decembra na nivou plana koji pokriva više godina pred nama. Svi smo bili zadovoljni projekcijom budžeta za 2020. jer je ta projekcija podrazumevala i bolje plate i bolje penzije. Hajde vidite koliko ćemo samo moći da budemo zadovoljni ako ovako mudro, strpljivo, pametno budemo radili. Ako budemo svoju kuću, svoju Srbiju gradili i u godini nakon nje, pa i one koje dolazi potom, pa sve tamo do neke 2025. primere radi. Krajem ovog meseca, bit će to za 8 dana od danas, strategija razvoja Srbije do 2025. godine. Biće prikazana narodu. I moći će svako kad sasluša da razume šta planiramo, šta da radimo i na koji način da obezbeđujemo. Da rastu plate dodatno, da rastu penzije dodatno u ovoj zemlji. I da svako može da razume i da planira kako će to rasti, u kojim iznosima, pa da može u skladu sa tim i svoj život da organizuje. Dakle, da čovek zna ako treba da reši stambeno pitanje, a ima mnogo mladih i oko toga smo se složili, kojima je takvo rešenje potrebno, na koji način bi to mogli da finansiraju? Ako treba da razmisle o nekom kreditu, danas oni koji mogu da ga priušte, a nekada nisu mogli ni da ga sanjaju, kako će to izgledati? Ako treba mlad čovek da kupi prvi automobil, da razume koliki je to trošak i kako može da ga u nekoj budućnosti isplanira. Danas se, zahvaljujući ozbiljnim naporima Aleksandra Vučića, Srpske napredne stranke, vlade koju mi podržavamo, u Srbiji može planirati. Danas neka izvesnost postoji. I to apsolutno nikada niko neće moći da uporedi sa tim mračnim vremenima kada su se kojekakvi Đilasi fatirali besomučno. Pa sećate se toga, 619 miliona evra bili u stanju da usmere ka računima svojih firmi. I ovi njihovi Bastaći, koje vidite i sada, dakle, i dan danas, besomučno kradu. Pa oni su neverovatni. Gde god im se malo vlasti ukaže, a nije malo jedna od najbogatijih, ako ne i najbogatije opštine u gradu Beogradu. A koliko god je vlast, daj da zloupotrebimo to što imamo. Daj da ispumpamo neke pare. Pa u desetinama miliona dinara, pričali smo o tome i ovih dana, otišlo je što preko nekih fantomskih firmi na nikad realizovane specijalizovane usluge, a sve njima, a sve njihovim ljudima i sve u njihovim džepovima opet završilo. Što na neke usluge koje nikada nisu realizovane, a planirane su opštinskim budžetom. Šta bi sa onim aktivnostima pomoći u kući? Šta bi sa tim? Gde nigde nijedan dokaz nije dostavljen da je bilo kakva usluga realizovana, a u milionima već plaćamo. Pa onda pitamo, a dobro, a šta je bilo sa tim što ste upropastili institucije kao što je sportski centar?
da se to meri sad stotinama miliona. Stotinama miliona, a zašto? A zašto? Da biste još para uzeli sebi preko njihovih usluga ili da biste još nekih svojih ljudi angažovali da tamo primaju platu. Ne brinite ništa vi za vreme, mi pričamo o vremenu koje se nalazi pred nama, to je vreme najvažnije. To je vreme najvažnije. E. A ovo vreme na opštini Stari Grad, koje se meri stotinama miliona dubioze, stotinama miliona štete za građane, to vreme prolazi. Ne razumeju ti vaši Bastaći da je to vreme već prošlo. Ništa vi ne razumete ako vi ne razumete da je to vreme već prošlo. Ali nema veze. Ali nema veze, razjasnit će se svakom. Kada pričamo o tome šta i kako je uverljivo ili neuverljivo, pa mi kažemo, na osnovu tih mera koje ćemo sprovoditi, svi zajedno, mi kao građani ove zemlje, mi kao narod, bit će još dodatnih dobrih vesti kada je reč o penzijama. I ne može niko da dokaže, znate, da ono što je danas od 14 do 19,5%, epo, opet je tu ministar, on te stvari precizno poznaje, pa može i da koriguje ako šta grešim. Ali što je 14 do 19,5% bolje nego što je bilo pre nego što smo krenuli u mere konsolidacije. Pa valjda vam je potpuno jasno. Imamo dobre razloge da kažemo, hoćemo sada radimo, da napravimo još toliko veće u godinama pred nama. I da nastavljamo da to sa dobrim podlogama podižemo dalje. Da više nikad ništa u ovoj zemlji ne bude pod znakom pitanja u toj meri. Da se dovede u pitanje da li će tih penzija biti uopšte. Ne da li će rasti ili će stagnirati, nego da se postavi pitanje da li će ih biti uopšte. A postavilo se to pitanje. I bila je velika dilema da li će 2012. i 13. godinu ova zemlja moći da preživi. I svi su to znali. I priznavao je to i Fiskalni savet. Priznavao je to čak i sam Dragan Đilas. I njegove smo vam izjave pokazivali. Zašto? Jer su se odnosili prema ovoj zemlji kao da je tuđe. Jer ih ništa zanimalo nije. Bogatili se još jednom besomučno, a ovde doveli u rizik da jedna jedina penzija bude isplaćena. Da jedna jedina plata iz budžeta bude isplaćena. I sad, uporedite tu i takvu tužnu tadašnju Srbiju sa ovom kakva je danas. Pa mislim da je tu razlika više nego očigledna. Naravno, kada se vodi računa o tim stvarima, onda se uspesi beleže. I pričali smo o tome da smo 6 ili 7 puta podigli vrednost izvoza u namenskoj industriji. A pošto su se neki interesovali za IT sektor, kada je, u čije vreme, taj sektor uspevao da ostvari više od 1 milijarde evra vredan izvoz? E, to vam je realnost danas. E, to vam je realnost danas, pa to slobodno uporedite sa svim onim što su pokazali ovi pripadnici bivšeg režima sa Đilasom na čelu, onda kada su drmali što Beogradom, što Vojvodinom, što Srbijom, to uporedite sa ovim sramotama koji dan danas pokazuju na opštini Stari Grad i bit će vam potpuno jasno. To su toliko velike razlike da je to nebo u odnosu na zemlju. Da je to što bi rekli, sećate se i tih metafora, Bog u odnosu na šeširdžiju. Zbog toga što je ta razlika tako velika. Politika uspeha, politika rezultata, politika strpljive izgradnje budućnosti u ovoj zemlji i ostvarenja srpskog sna. Reč je o politika Aleksandra Vučića i Srpske napredne stranke. Izvesno je, dobija značajnu podršku građana i narednog proleća. A ovi Đilasi, Bastaći i ostali pripadnici najgoreg i najcrnjeg mraka, koji bi samo da se vrate nekako na jasle i da ponovo jašu, da ponovo besomučno pljačkaju. Pa oni sami znaju da tu nikakve podrške za njih nema. E zato što to znaju, oni na te izbore, kako sami priznaju, ne smeju ni da izađu. Dobro su sebi shvatili meru, narod da ih gleda očima više ne može, s te strane su potpuno u pravu, a mi da se ne bavimo previše njima, da se bavimo ovim što Srbiju očekuje, vidjet ćete 28. decembra, biće to mnogo dobrih vesti i pred nama su zaista dobri dani. Na član 2. amandman je podneo narodni poslanik Marijan Rističević. Da li neko želi reč? Na član 2. amandmane u istovetnom tekstu podneli su narodni poslanik Aleksandar Šešelj sa ispravkom i narodni poslanik Vjerica Radeta sa ispravkom. Da li neko želi reč? Izvolite. Evo u čemu je ovde problem. Zakon o prekršajima trebalo bi da se vrati na nivo koji je nekada bio, na nivo upravnog organa. Tada bi se efikasnije rešavali oni lokalni, da kažem, prekršaji
i ne bi se dešavalo ovo što je kolega Jojić govorio da sudije za prekršaje sude i krivična dela. To je uvek bilo podeljeno i to treba tako, to je trebalo da ostane i sada. Nego vi eksperimentišete i onda u takvim eksperimentima uništite sudove za prekršaje onakvi kakvi su bili kao organi za prekršaje i zaista bili mnogo efikasniji, mnogo manje korumpirani nego što je to sada. Zašto su između ostalog korumpirani sudovi za prekršaje? I podnosioci prekršajnih prijava. Zato što je tako koncipiran zakon. I mi smo o tome govorili više puta. Apsurdno je, znate, sad nekome ako bi nas slušao, bilo bi apsurdno da čuje kako to sad ovi radikali kažu da je zakon o prekršajima izvor korupcije. Jeste, zato što je to tako htela skupštinska većina koja je zakon donela. Jer zamislite vi da se jedan prekršaj, da je zaprećena kazna u rasponu, evo danas smo imali slučaj u jednom od zakona, od 50.000 do 1.000.000 dinara. Kako je moguće napraviti neki prekršaj koji može toliko da se razlikuje po motivima, po težini, po obliku, po ne znam nija čemu? Kako je moguće da neko, na primer, ko prođe kroz crveno svetlo, plati 30.000 dinara, a onaj drugi 50.000 dinara? Kako je to moguće? Kakva je razlika? Šta? Crveno svetlo je crveno. Je li prošao kroz crveno? Šta to znači? Ona je procenio da ga neće, da neće neko naići, a ovaj nije procenio. To jednostavno u zakonu o prekršajima nije dobro urađeno i zato je zakon o prekršajima izvor korupcije. I zato treba da se menja i treba ponovo da postane prekršajni organ i da onda svi oni vaši što ste ih nakarikali, milicajci, policajci, kako se sve ne zovu, da onda podnose prijave i da se problemi rešavaju na lokalnom nivou, a ne da čovek iz Zemuna ide u, kako se zove gore, gde ide u sud za prekršaje. Na član 3. amandman je podneo narodni poslanik Aleksandar Šešelj. Da li neko želi reč? Pa ja bih voleo da živim u takvoj zemlji o kojoj smo malo pre imali prilike da čujemo. Niko ne negira da su se određene pozitivne promene u Srbiji desile, a da li su one u toj meri u kojoj se Srpska napredna stranka reklamira? Svakako nisu. Da li su sada penzije nikad i plate nikad veće? Pa ni to nije istina. Zato što su 2014. smanjene protivustavno penzije, dakle uzeto je od penzionera, što je protivustavno jer penzije predstavljaju stečena prava, i smanjene su plate u javnom sektoru. Pre toga svega mogli su da se naprave mnogi drugi rezovi. Mi slušamo ovde o lokalnoj vlasti u opštini Stari Grad gotovo svaki dan više puta dnevno od različitih poslanika. Dakle, od stranke koja drži pod kontrolom Ministarstva unutrašnjih poslova, ne bismo to smelo da se desi. Dakle, trebali bi, ukoliko postoje osnovane sumnje za tako nešto, da se to sve istraži, da se odgovorni uhapse i da se posle tužilaštvo da se bavi sa njima ukoliko postoji neka krivično delo. A ova sva priča poslednjih nekoliko meseci, bez ikakvog efekta, zaista samo služi u svrhe predizborne kampanje. Dok sa druge strane, tu se negde krivica stavlja na Srpsku radikalnu stranku koja čini tamo koalicijonu vlast. Ukoliko bi došlo do toga i neki određeni ljudi zaista bili u kriminalu u opštini Stari Grad, ja to zaista ne znam, time se ne bavim, to me ne zanima, bojim se da bi se ponovila situacija iz opštine Požega, gde je isto tako policija našla niz krivičnih dela, posle toga tužilac podne optužnicu, ljudi pohapšeni. Od svih pohapšenih ljudi iz koalicijone vlasti Srpske napredne stranke i Srpske radikalne stranke u opštini Požega, sve do jednog su bili uhapšeni naprednjaci. To vam govori jednu drugu stvar, to je jedna druga poruka o tome da treba prvo svoje redove da pročistite pre nego što bilo kome drugom bilo šta zameriti. Zahvaljujem.
Na član 2. amandman je podneo narodni poslanik Sreto Perić. Da li neko želi reč? Ne. Na član 3. amandman sa ispravkom podneo narodni poslanik Milorad Mirčić. Da li neko želi reč? Ne. Pošto smo završili pretres o svim amandmanima, zaključujem pretres Predloga zakona u pojedinostima. Pošto smo obavili pretres Predloga zakona u načelu u pojedinostima, Narodna skupština će u danu za glasanje odlučivati o Predlogu zakona u načelu u pojedinostima i u celini. Prelazimo na 12. tačku dnevnog reda. Primili ste amandmane koji su na Predlog zakona o izmenama i dopuni Zakona o posredovanju u prometu i zakupu nepokretnosti podneli narodni poslanici. Primili ste izveštaje Odbora za ustavna pitanja i zakonodavstvo i Odbora za privredu, regionalni razvoj, trgovinu, turizam i energetiku, kao i mišljenje Vlade o podnetim amandmanima. Pošto je Narodna skupština obavila načelni pretres, saglasno članu 157. stav 3. Poslovnika Narodne skupštine, otvaram pretres Predloga zakona u pojedinostima. Na član 1. amandman je podnela narodni poslanik Nataša Jovanović. Da li neko želi reč? Izvolite. Nije dobro, gospodine ministre, da na preporuku bilo kog međunarodnog organa vršite ovakvu izmenu zakona i sada ćete u mnogome da otežate položaj svim ljudima koji se bave prometom nekretnina, dodatnim uslovima kao što ste to propisali i za knjigovođe, kao i licenciranje knjigovođa, licenciranje vozača. Jednostavno, ovo je sve postalo besmisleno. Da, postoje zakonski okviri da se u Agenciji za privredne registre neka delatnost registruje, zna se šta je to. I jednostavno, svako će ispuniti elementarne uslove da ima propisane ili nepropisane, već adekvatne prostorije za rad za tu agenciju. Ali da vi nekoga sputavate da normalno radi ovaj posao nekoga ko je to radio 10-20 godina unazad. Ili zamislite to, to je prepisano iz nekog idiotskog ko zna kog zakona ili neke norme tih međunarodnih organizacija, da neko ko je bilo kada bio osuđen za neko krivično delo ne može da radi taj posao. Pa vi ukidate institut rehabilitacije koji postoji još iz Knjaževine Srbije iz 1865. godine, koji postoji u našem krivičnom zakonodavstvu i koji valjda treba da bude osnov da se pomogne ljudima. Vi imate političke disidente, čoveka sa druge strane koji je nažalost imao neki krivični postupak koji je protiv njega vođen i osuđen pravosnažno za neki udes u saobraćaju. I sad takav sutradan ne može, iako je čovek možda ekonomista, pravnik, na kraju krajeva ima bilo koju kvalifikaciju da obavlja ove poslove. Jednostavno, igrate se sa nekim stvarima koje će pre ili kasnije da završe i na sudu i da ljudi potraže odštetu, a nije vam dovoljno što smo iz budžeta prošle godine ogroman novac dali za razna obeštećenja. Na član 1. amandman je podnela Vlada. Odbor za privredu, regionalni razvoj, trgovinu, turizam i energetiku prihvatio je amandman. Odbor za ustavna pitanja i zakonodavstvo smatra da je amandman u skladu sa Ustavom i pravnim sistemom Republike Srbije, pa konstatujem da je amandman postao sastavni deo Predloga zakona. Da li neko želi reč? Na član 1. amandman je podneo narodni poslanik Aleksandar Šešelj. Da li neko želi reč? Izvolite. Isto tako, kada pričamo već o nekim lokalnim tim kombinatorikama u Srbiji, negde uvek gubimo iz vida dve stvari. Prvo, kada se predstavljaju po novinama kao jedan od najvećih neprijatelja Srbije, što oni verovatno i jesu, ali po novinama i ostalim medijima koji podržavaju vladu, možemo da počitamo svašta upereno protiv Sulejmana Ugljanina, kako otprilike je on deo neke određene zavere domaće, inostrane, ne znam nija kakve, protiv Vučića, hoće da skine Vučiću glavu i ostale stvari, a Vučić se brani tako da je to u stvari samo zbog toga što on neće njemu da da fotelju. To smo mogli da čujemo nekoliko puta. Ali možda malo drugačija ipak situacija na terenu. U opštinama Prijepolje, Priboj, Tutin, koalicionu vlast na lokalu čine Srpska napredna stranka i Stranka demokratske akcije Sandžaka, čiji je lider Sulejman Ugljanin. Dakle, taj što Srbiju naziva fašističkom, govori o genocidu u Sandžaku, govori da je Srbija genocidna država, da su Srbi genocidan narod, opoziva na separatizam u Sandžaku, oće Vučićevu glavu i radi zajedno sa svim živim mračnim silama protiv Vučića, je u isto vreme Vučićev koalicioni partner
u tri opštine, dakle Prijepolje, Priboj i Tutin. To malo sad šalje drugačiju poruku, jednu koju nije baš jasno ko to može tačno da shvati, šta se iza svega toga krije, da li to Vučić sebe spašava tako što ga drži u toj koaliciji ili nešto drugo. Druga stvar, možemo da čujemo od predstavnika vladajuće većine, od poslanika, svašta o Nenadu Čanku, naravno sve negativno, separatista, izdajnik, poziva na bombardovanje, hoće sve najgore Srbiji i sve najgore moguće, naravno deo DOS-a. Ali ne smeta to nikome da on bude koalicioni partner lokalne vlasti na nivou grada Novog Sada. Tako da je to jedna kontradikcija koja ne bi bilo loše da se objasni od strane Srpske napredne stranke. Na član drugi, amandmane u istovetnom tekstu podneli su narodni poslanici Aleksandar Šešelj i Sreto Perić, sa ispravkom. Da li neko želi reč? Ne. Na član drugi amandman je podnela narodni poslanik Vjerica Radeta. Da li neko želi reč? Izvolite. U ovoj najboljoj vladi na svetu postoji, zamislite kakav problem. Imate ministra, vaše kolegu. Mi nemamo ništa protiv, gospodine Siniša Mali, što vi sedite ovde. Ali da li vi možete da zamislite da vi budete ministar u vladi Republike Srbije i da ovde ne smete da dođete u Narodnu skupštinu? Evo, vaš kolega Rasim Ljajić ovde treba da brani ovaj predlog zakona, ne samo ovaj. Nema ga, čovek ne sme da uđe u Narodnu skupštinu. I kako neko uopšte može biti ministar ako ne sme da dođe u Narodnu skupštinu međunarodne poslanike? Složit ćete se da to nema, evo, sveta ste obišli, recite mi da li ste to negde videli. Niste sigurno. E, a sada da vas pitamo kako je moguće da kada govorimo o nepokretnostima, zakupu, prometu i tako dalje, kako je moguće da lokalne samouprave nisu naplatile 8,2 milijarde dinara zakupnine za svoje poslovne prostore? Da li će nekome faliti dlaka s glave zbog toga? Da li će neko biti smenjen? Da li će neko nadoknaditi ovu štetu? Da li će neko naplatiti kamate? Da nećete ovde slučajno slati izvršitelje? Nećete, naravno. I ne treba. Treba sami da završite, odnosno lokalne samouprave da završe ovaj posao. Imaju zaposlene po poslovnim prostorima, imaju ljude koji treba ovaj posao da radi, ali ne. To se ne radi, to se ne naplaćuje zato što se prave kombinacije, zato što se rade trange, frange kombinacije, sediti tamo u poslovnom prostoru, koristi poslovni prostor opštine ili grada, imaš tamo neki dobar biznis, mi ćemo te puštati, nećeš plaćati zakupninu i u neko doba možda ćemo umesto u januaru, u februaru sledeće godine zaključiti ugovor, pa onda ćemo samo deo toga da naplatimo. Čista zloupotreba, kriminal, korupcija. Na član treći amandman je podneo narodni poslanik Petar Jović. Da li neko želi reč? Izvolite. Gospodine potpredsedniče, dame i gospodo narodni poslanici, zakonom o poljoprivrednom zemljištu je regulisano između ostaloga i u krivičnom zakoniku kao u članu 118 toga zakona propisano je protivpravno uzurpiranje i zauzimanje tuđeg zemljišta. Međutim, dame i gospodo, niko nije osuđen ovde. Nema ni jedne krivične prijave. Dame i gospodo, kada je u pitanju zakup nepokretnosti, gospodine ministre, da li imate podatak? Gospodine ministre, dozvolite, možda ministar ima podatak pa može da nam da odgovor. Da li vi znate koliko hiljada kvadratnih metara ima poslovnog prostora Republika Srbija? Drugo, da li znate kakav je korupcija i kriminal postojao u izdavanju državnog poslovnog prostora? A znate kako su dolazili do vlasništva? Okreće prostor poslovni, udare dva, tri prozora i promene WC šolju i podnesu tužbu sudu i kažu ulaganjima stekao pravo suvlasništva na 1/2 dela.
Gospodine ministre, da li možete da mi pomognete i da odgovorite u ime građana Pančeva? Da li je bilo nepravilnosti ili korupcije na trasi Beograd-Pančevo kad je u pitanju Beovoz? Moram da vas podsjetim. Za Beovoz je utrošeno 42 miliona evra od strane ruskog kredita. Međutim, kakva je nepravilnost? 15.000 građana Pančeva putuje, upućeno je sa studentima i đacima prema Beogradu. Međutim, onemogućeno im je da koriste Beovoz, a ranije su ga do Pančeva koristili. A vidite, sada se ide da se Beovoz koristi od Lazareca do Ovče. Jer sad postavljam pitanje, da li se u tom pravcu nešto može učiniti i da li je gospođa Mihajlović kaznila Pančevce? Ja sam o tome postavio poslaničko pitanje pre 6 meseci, odgovor nisam dobio. Prema tome, dame i gospodo, ja bih molio, evo gospodin ministar, ako može da nam pomogne i da mi da odgovor, jer građani Pančeva su živo zainteresovani. Zahvaljujem. Na član 3. amandman je podneo narodni poslanik Marijan Rističević. Da li neko želi reč? Ne. Na član 3. amandman je podnela Vlada. Odbor za privredu, regionalni razvoj, trgovinu, turizam i energetiku prihvatio je amandman. Odbor za ustavna pitanja i zakonodavstvo smatra da je amandman u skladu sa Ustavom i pravnim sistemom Republike Srbije, pa konstatujem da je amandman postao sastavni deo predloga zakona. Da li neko želi reč? Ne. Na član 3. amandman je podneo narodni poslanik Milorad Mirčić. Da li neko želi reč? Ne. Na član 3. amandman je podneo narodni poslanik Aleksandar Šešelj. Da li neko želi reč? Ne. Ja, kolega Šešelj, izvolite. Hvala, gospodine Arsiću. Mi smo videli pre nekoliko dana potpisivanje komercijalnog ugovora između Republike Srbije i američke kompanije Bechtel Enka za izgradnju Moravskog koridora. Mi smo o tome pričali još pre nekoliko godina, kada je bio u stvari taj prvi protokol tu potpisan, da se bez tendera namješta posao da se da američkoj firmi Bechtel izgradnja Moravskog koridora, a cena je veća za 300 miliona evra nego što je to bila prvobitna procena nekih kineskih kompanija. Kineskih kompanija koje su već gradile autoput Miloš Veliki, a razlika je u tome što su te kineske kompanije uzimale srpske podizvođače, bile su mnogo, ne mogu kažem jeftinije, ali svakako pristupačnije, a američki Bechtel uzima turske podizvođače. Nameštao se tender tako da samo na njemu Bechtel može da prođe i niko se drugi na taj tender nije ni prijavio, jer je to bilo sve jasno. A licemerno kaže Zorana Mihajlović kako je njoj mnogo žao što se niko drugi nije prijavio. Cena je bila, samo da vam kažem još jednom, više od 300 miliona je razlika između kineskih i američkih ponuda. O kakvim onda mi pričamo o zdravoj konkurenciji i poštovanju zakona ukoliko za jedan tako važan projekat se odvaja toliki novac i to direktnom pogodbom, a imajući u vidu da taj američki Bechtel i posluje samo po tim direktnim pogodbama i imali su takve iskustva već i u Albaniji i u Hrvatskoj kad su gradili autoputeve, ogromne korupcionaške afere, isto tako više miliona evra, više desetina miliona evra je na taj način ukradeno i isto tako se u tim zemljama plaćao reket američkoj ambasadi. Mi mislimo, ukoliko sad to platimo američkoj ambasadi, da ćemo mi steći njihovu podršku. To je mnogo naivno, infantilno i uopšte nerealno. Dakle, to se tako ne radi. Mi samo tim pokazujemo da mi se ponašamo prema njima servilno i da oni mogu od nas da traže šta god hoće i da to što traže od nas, to će oni i dobiti. Tako da priča o javnim nabavkama, procesu sprovođenja javnih nabavki kako bi se isključila mogućnost korupcije, kako bi tu bila samo zdrava konkurencija, jer ta korupcija u tim procesima, između ostalog i direktne pogodbe, na kraju dovodi do nečega što je u ekonomiji poznato kao negativna selekcija. Da bi to sprečili, treba da imamo proces javnih nabavki i zaključivanje ugovora isključivo na tenderima, ali da su svi isti, da su za sve isti uslovi i da svi oni koji hoće na te tender da konkurišu imaju apsolutno istu informisanost. To su dva preduslova. A mi to nemamo. Mi se bavimo danas i juče i uopšte ove nedelje zakonima koji nam nisu hitni za donošenje, već ih donosimo samo
isključivo zbog ispunjavanja evropskih direktiva i čak ne stupaju sad uskoro na snagu, nego smo videli i kada. Dakle, neki će kroz 2 godine, a neki kada Srbija postane član Evropske unije. Koliko je to nenormalno što mi sad radimo cele nedelje. Ono što su pravi problemi i ono što su neka tekuća pitanja koje bi trebalo što pre da se reše, mi ne vidimo volju da to uopšte dođe na dnevni red, a to je pre svega Zakon o izvršnom postupku i obezbeđenju koje je podnela Srpska radikalna stranka još 17. septembra. 100.000 građana Srbije je potpisalo tu peticiju za manje od 2 meseca, a vi samim tim što to ne želite da stavite na dnevni red, vređate i na neki način i te građane koji su to potpisali. Vi ste slepi pred tim problemom, ne vidite šta danas ti izvršitelji rade po Srbiji i uopšte vas ta tema ne zanima. A moram da podsjetim sve, da je u vreme donošenja zakona u kojem su izvršitelji prvi put se pojavili u našem pravnom sistemu, to je uradila Demokratska stranka, Srpska napredna stranka je tad bila u opoziciji, oni su glasali protiv, nastupali su protiv javnih izvršitelja, a kada su došli na vlast, to pitanje nisu dirali, automatski su to podržali, 2015. im pružili podršku, ranije ove godine im pružili podršku, i izvršitelj sad ima sva prava i najveću moć u Srbiji. Uz punu pratnju policija uvek ide na ta izvršenja i samo ga apsolutno zanima lov i na plena što predstavlja imovina građana Srbije, najviše nekretnine. Dakle, to su goruća pitanja, o tome treba da se razgovara, sve ovo može da čeka, neće se naljutiti ovi evropski tutori koji drže predavanja u Narodnoj skupštini, koji se pitaju ovde za sve, ukoliko malo to zaobiđete, to poštovanje njihovih naredbi i malo krenemo da se bavimo i našim realnim problemima. Na član 4. amandman je podnela narodni poslanik Vjerica Radeta. Da li neko želi reč? Izvolite. Postoji jedan problem kada je u pitanju zakup nepokretnosti i promet nepokretnosti koji je u vlasništvu Republike Srbije i koji već, pa ja mislim, više od 25 godina niko nije spreman da reši. Radi se o zgradama, odnosno o stanovima u zgradama Diposa. Tamo već više od 20 godina žive porodice i uglavnom su to manji stanovi, ima i nekih onako malo ozbiljnijih, mada neko kad se kaže zgrada Diposa i stanovi Diposa, misle da su to ne znam kakve stanovine, to su zaista prosečni stanovi i porodice koje žive u tim stanovima, uglavnom se radi o porodicama koje su izbegli ili raseljeni u vreme kada su bežali iz svojih kuća i to su tada bili zgrade i objekti kojima niko faktički nije upravljao, ljudi se uselili u nešto što je bilo prazno, u međuvremenu morali i da plate priključak za struju, i da to sređuju, i da ulažu da bi koliko toliko upristojili te stanove, i onda dođe čudo zvano Zorana Mihajlović i stavi te njihove stanove lepo na konkurs za prodaju sa nekim basnoslovnim cenama, bez mogućnosti da te stanove kupe na rate i naravno ljudi se nisu javili, na njihovu sreću nisu se javili ni drugi, to je toliko skupo bilo da se niko nije javio na taj konkurs. I pitali smo ovde Zoranu Mihajlović da li će to i obećala je da će taj oglas da se ponovi, da će biti primerenije cene i da će biti moguće te stanove otkupljivati na veći broj godina, na više rata. To se nikada nije desilo. Evo, ministre, molimo vas da vidite, jer već je za mnoge od tih stanova je veći pravo održaja nastupilo, već su više od 20 godina ljudi u tim nepokretnostima i mogli bi automatski zapravo samo da se obrate sudu i da dobiju pravo vlasništva bez pare i dinara. Ali vi uporno pokušavate, ne vi lično, nego ovo konkretno Zorana Mihajlović i gospođa Nela Kuburović je, evo završavam kolega Arsiću, samo da ovo je zaista informacija za ministra, Nela Kuburović je bila, ti ljudi su bili na sastanku kod nje i ona je obećala da će učiniti sve da se taj oglas ponovi, da tim ljudima omogući, tim porodicama da kupe te stanove. Nažalost,
opet dokaz da vi ne vodite računa o narodu i to nikako ne možemo izgleda dok vas ne promenimo da rešimo. Na član 5. amandman je podneo narodni poslanik Nemanja Šarović. Da li neko želi reč? Ne. Pošto smo... Nemanja Šarović, izvolite kolega Orliću. Poslednji amandman, dame i gospodo, pa dobra i prilika da zahvalim svim narodnim poslanicima koji su u ovoj raspravi učestvovali do samog kraja. Bila je, rekao bih, veoma kvalitetna. I naravno, dobra prilika da pozovem da zajednički pristupimo glasanju kada dan za glasanje bude zakazan. Reč je o rešenjima koja će svakako dobro doći Republici Srbiji i našem narodu. Uostalom, o drugačijim rešenjima mi nikada nismo ni prihvatili da se izjašnjavamo niti da se drugačijim stvarima bavimo. Ko u međuvremenu još uvek nije razumeo šta znači javni poziv prilikom realizacije infrastrukturnog rada kao što je autoput, imaće priliku da to douči. Ko nije pročitao zakon o kontroli državne pomoći, imaće i za to sijaset prilika. Kada reč o pitanjima trange, frange, odnosa prema poslovnom prostoru, videh neki dobar ugovor ovih dana, za 150 dinara po kvadratu može da se iznajmi prostor koji pripada opštini Stari Grad. Ne znam da li je to cena za sve ili samo za one koji su lično dragi, lično bliski predsedniku te opštine, za sada još uvek Kesi Bastaću, ali to otprilike toliko iznosi tamo gde se ti ljudi pitaju. Da će u Srbiji svakako biti bolje kada kažemo da na tome ozbiljno radimo, dobar su zalog i dobra potvrda. S jedne strane, činjenica, to znaju sve medicinske sestre u Srbiji, da im je danas 38% veća plata nego pre nego što smo počeli da se ozbiljno bavimo finansijama u ovoj zemlji, nego pre nego što smo počeli da sprovodimo reforme. 38%, to nije mala razlika i to je dobar dokaz da znamo šta pričamo i da ono što planiramo ima pokriće. Dobar je dokaz i činjenica da u završeni klinički centar u Nišu, evo ga, napreduje dosta brže, dosta bolje nego što je to i planirano klinički centar Srbije. Biće on gotov pre roka, pa i to dobar dokaz da kad govorimo, planiramo dobre infrastrukturne radove, zna narod, veruje Aleksandru Vučiću, jer je imao dokaz u ovim stvarima koje je već video i vidi svojim očima i to je ozbiljno i toga će da kako biti. Pa kada kažemo, biće Moravski koridor, kad kažemo, biće i koridor koji će nositi ime Vožda Karađorđa, zna narod, to je tačno i to je istina, jer je video kako izgleda Miloš Veliki. I to su sve jasni dokazi da se u Srbiji danas radi drastično drugačije, dramatično drugačije u pozitivnom smislu u odnosu na vreme kada su se pitali koje kakvi Đilasi, Bastaći, Tadići i njima slični. Uostalom, ti Đilasi, Bastaći, Tadići i njima slični, to najbolje znaju i sami. Znate šta kažu, evo danas u ovim svojim omiljenim tabloidima, danasoidima, kažu, ma Vučić će na narednim izborima moći do 56%. Eto, kada vam oni to kažu, potpuno vam je jasno kako stvari stoje i šta oni sami nesretni očekuju. Dakle, zbog toga što stvari stoje baš tako, o Srbiji se danas staraju ozbiljni ljudi, sprovodeći politiku Aleksandra Vučića i Srpske napredne stranke. Mi se bavimo svojom budućnošću, svojim potrebama i generacijama koje stupaju na veliku scenu u ovoj zemlji. Za sve te mlade ljude 28. decembra biće prilike da se čuje kako mi planiramo aktivnosti ovoj zemlji, kako njenu dalju izgradnju u nekom periodu od 5 ili 6 godina unapred. Tada će biti prilike da se obelodani i da građani čuju kako glasi strategija razvoja Srbije do 2025. godine i zbog toga ova zemlja, još jednom poručujemo, ima perspektivu. Narod koji sve to ceni i nema razloga da se neko zbog toga ljuti, narod koji sve to ceni imaće razloga da u godinama koje dolaze bude zadovoljan. A ovi Đilasi, Bastaći i ostale kese, pa oni će ovim stvarima kojima se bave moći da se bave još vrlo kratko. Dakle, do proleća najdalje, a nakon toga sve, apsolutno sve njihove aktivnosti idu duboko na marginu političkog života u Srbiji, idu duboko u mračnu prošlost politike u ovoj zemlji gde im je mesto, a neki od njih, boga mi, i duboko u istražne i institucije za pritvor. Hvala vam lepo. Hvala. Pošto smo završili pretres o svim amandmanima, zaključujem pretres predloga zakona u pojedinostima. Pošto smo obavili pretres predloga zakona u načelu i u pojedinostima, Narodna skupština će u danu za glasanje odlučivati o predlogu zakona u načelu, pojedinostima i celini.
Prelazimo na 16. tačku dnevnog reda. Predlog zakona o davanju garancije Republike Srbije u korist Banka Inteza AD Beograd, Raiffeisen Banka AD Beograd po zaduženju javnog preduzeća Srbijagas Novi Sad po osnovu ugovora o kreditu za izgradnju razvodnog gasovoda Aleksandrovac-Brus-Koponik, Raška-Novi Pazar-Tutin, treća faza. Pošto je Narodna skupština obavila pretres predloga zakona u načelu, a s obzirom da na predlog zakona nisu podneti amandmani, Narodna skupština će saglasno članu 160. stavu 3. Poslovnika Narodne skupštine u danu za glasanje odlučivati samo o predlogu zakona u celini. Pošto je Narodna skupština obavila pretrese predloga zakona o završnim računima budžeta Republike Srbije iz tačaka od 20. do 36. dnevnog reda, a u načelu, a s obzirom na to da je narodni poslanik Marijan Rističević pisanim putem povukao sve amandmane podnete na predloge zakona iz navedenih tačaka i da su to bili jedini amandmani podneti na predloge zakona o završnim računima budžeta Republike Srbije, Narodna skupština će saglasno članu 160. stavu 3. Poslovnika Narodne skupštine u danu za glasanje odlučivati samo o predlozima zakona u celini. S ovim bismo završili sa današnjim radom i nastavljamo u ponedeljak u 10 sati.